Draga deco, poštovani roditelji, uvažene kolege, prijatelji i svi vi koji ste danas u našoj školi, dobrodošli. Kao direktor škole i kao neko iz obrazovanja i sporta želim svim takmičarima puno sreće i uspeha, a ko ovog puta ne pobedi, sigurno će drugi put. Danas ćemo svi da budemo pobednici, jer učestvujemo u jednoj viteškoj igri gde je potrebna jedna misao, kombinatorika, a vi to svi imate. Izuzetno mi je drago da danas i sutra, kad odete svojim kućama, gradovima, sredinama, odatle ste došli, ponesete jedan lep utisak i uspomenu iz našeg grada. Pirot je jako, jako lep grad. Čuo sam i neke komentare vaše kad ste dolazili. To je ništa u poređenju sa onim što možete videti ako malo duže boravite ovde. Naša škola, Vuk Karadžić, je jedna od najstarijih škola u Srbiji i ove godine mi ćemo proslaviti 205 godina rada postojanja. Hvala vama na ovom aplauzu, izuzetno mi je čast što mogu da vas sve još jednom u ime kolektiva i građana Pirota i naših učenika pozdravim i da želim prijatan boravak i uspeh u vašem takmičenju.